Do pre dve nedelje voda je ulazila u ovu prostoriju, a danas je vodostaj Dunava mnogo niži nego što je to uobičajeno za ovo doba godine. Dunav je u rapidnom opadanju, a njegov visok nivo je bio kratkotrajan. Nepunih 10 dana je bio ovde kod nas na terenu. 10 do 15 dana je bilo tog porasta i onda je naglo opadanje bilo. Međutim, to dosta utiče na stanje Save i stanje Tise. I one su u rapidnom opadanju bile, tako da i Dunav se brzo izvukao. Nakon povlačenja Dunava, stanovnici Podunavlja uvek imaju isti problem, a to je smeće koje ostaje na obali. Pa smo ih pitali kako se bore sa tim. Svako državamo ispod svog dela Dunava. Međutim, u gornjem delu prema Veneciji, prema plaži, tamo je baš zagađeno i prilično je prljavo, baš od plastike i od smeća koje je voda sama nanela. Taj deo tu pitanje je da li će moći da se očisti ako ne budemo organizovali neke dobrotvorne akcije i kao i svake godine što smo do sad radili. Šta radite sa smećem koje pokupite? U principu to dolazi iz gradske čistoće i nose tako su ovih godina. Do sada je bilo tako ovih godina. Bude i flaša, bude drva, bude... Mislim, svašta i patika i cipela i mrtvih životinja i mislim, užasno, užasno, baš jako grozno bude. I onda šta ćemo? Grabuljice, lopatice i tako. Za sada nema nagoveštaja da će doći do porasta Dunava, a apelujemo na nesavesne sugrađane da u njega ne bacaju otpatke i raznorazno smeće.